Ja bih vas pitao sledeće. Prvo, radi se o ozbiljnoj stvari, o vodi. To je maltene elementarna nepogoda. 60.000 ljudi kad pije i deca kad piju, u strahu su. Mislim da je ishitreno izašla informacija u republičkim medijima radi jedne vesti koja je nesigurna, a po vašim informacijama nesigurna, izašlo je da Pirot ne sme pije vodu i mislim da, da to nije pirotski način razmišljanja. Ono što je čudno, oni su uzorak uzeli 28. a prvog objavili. Šta smo mi pili od 28. do prvog? To je moja prva dilema. Drugo, ako je Zavod za javno zdravlje napravio analizu i rezultat, zašto to nije dostavio medijima tokom dana? Mi smo dobili u 17.32 mail i to zahvaljujući vama. Treće, oni samo mogu da dadu preporuku. Lepo se Veljković zabranjuje. Inspektor nije zabranio. Stvar je potpuno nejasna, a radi se o vodi. Ponavljam, oprezno je, ja sam s tobom razgovarao, pa onda objavio informaciju, jer je tokom dana bilo mnogo poziva, odakle su ljudi pre saznali nego mediji, ja ne znam, i onda je počelo rekla, kazala, truju nas i tako dalje. Dakle, kad je u pitanju voda, bez obzira na tezge i pare koje dobijamo, moramo da imamo sveobuhvatnu informaciju da bi je poslali, da ne bi o Pirotu na takav način ružnu sliku pravili. U ovom trenutku čak ni vi ne možete tvrditi da je voda neispravna ili ispravna, a sa druge strane je stvorena u javnosti informacija da je voda neispravna i jednostavno mi juče smo morali dižemo slušalicu jer su ljudi stalno zvali. Mislim da je stvar neozbiljna i možda je dobro to što hoćete. Evo, ja ću sad popijem, jer sam pio svaki dan, da tražite još jednog rezervnog koji će analizirati. Ljudi za 5 dana se poknu na mesec i siđu dole, mi za 5 dana ne možemo znamo da li je voda ispravna ili nije. Ne razumem. Ja sam zvao Rašu Ilića, Dom zdravlja, i on je rekao da nema incidentnih situacija, apsolutno. Vi ste zvali školski dispanzer i šta sad? Srbija, Pirot pije neispravno, ne pije vodu. Tanja Vidanović rekla posle 5 dana. Ono što smo mi, kada je u pitanju kontrola vode, mogli da uradimo, to je da smo već dosta para uložili u SCADA sistem i znači neki osnovni parametri, kada je u pitanju pre svega povećana buknoća i dezinfekcija vode, odnosno prisustvo klora se svakodnevno kontroliše, znači bukvalno u svakoj sekundi. Odnosno imamo duplu kontrolu, znači jedna sa automatski ugrađenim uređajima i drugo, znači imamo priručne aparate kojim to proveravamo. Znači, što se tiče dezinfekcije vode, ona je potpuno uredno rađena, tu nema dileme, ali mi naravno nismo osposobljeni, niti zakon predviđa da mi možemo da radimo bakteriološke analize. Zato su predviđene da to rade samo akreditovane laboratorije, a Zavod za javno zdravlje jeste. Ja sam već izneo neke nedoumice, ne samo svoje, nego i sanitarne inspektorke, kažem, kada je u pitanju oko rezultata. Tu neke logike nema, ali, kažem, jednostavno njihova reč se u ovom slučaju sluša, na njihovom memorandumu je dato saopštenje i, kao što ste sami rekli, ovo nije zabrana, ovo je preporuka. Znači, čitamo onako kako piše, ovo je preporuka da se voda ne koristi do daljnjeg za piće. Naravno da je problem veliki, brzina rada tih analiza. I ja ne mogu da poverim da je potrebno 5 dana da se analize urade. Verovatno postoje uređaji, ako je problem novac, pa sigurno bi mogli taj novac na nivou Pirota da skupimo i da se kupe neki novi bolji uređaj, ali svakako interes i vodovoda i građana i Zavoda za javno zdravlje da te analize budu za 24 ili 48 sati, ako je to ikako moguće. Ovako, svi smo malo zatečeni da znamo šta se dešavalo pre 5 dana, da ne znamo šta je sad trenutno, a da ćemo znati, znači, kakav je kvalitet vode danas, tek za možda 4-5 dana. Upravo zato, verovatno, svako želi da se ogradi u ovom sistemu, da ne bude odgovoran i daju se preporuke da se voda ne koristi za piće, a onda ćemo vidjeti za 5 dana šta je bilo unazad. Samo još jedno pitanje. Vi ste objavili, to je dodatna vaša informacija, da ćete imati cisterne sa vodom ovde u 22. divizije i u centru grada. Ja vas pitam, kojom vodom ste punili cisterne? To smo i mi naravno pitali ljude iz Zavoda za javno zdravlje. Prvi odgovor je bio da svaka cisterna mora da ide u Zavod za javno zdravlje na dohlorisanje.
A onda smo, pošto smo rekli, ako je voda već neispravna, da nema logike, našli kompromisno rješenje da se voda toči u okolnim selima, recimo, ne znam, Krupac, Bare, Čifli, gde je voda po onim što analizama koje su oni radili ispravna. Ali suština je da svaka cisterna mora da ode opet u Zavod za javno zdravlje, da se vrši dohlorisanje i onda ide u grad. U ovom slučaju mislim da možemo eventualno još jednu cisternu iz komunalca da uzmemo i to ćemo vidjeti u toku dana, ali oni naravno moraju da prođu opet proces. Moraju da se jave kod Zavoda za javno zdravlje, dezinfekcija cisterne, punjenje vodom, opet dohlorisanje. Znači, jednu proceduru moramo da prođemo, postoji mogućnost još jednu cisternu da stavimo, ali ja opet moram samo da napomenem. Ovo je preporuka kada je u pitanju voda. Upravo to, vi ste ozbiljan čovjek, direktor ozbiljne kuće. Da li smemo da pijemo ovu vodu ili ne smemo? Zvanično svi moraju da poštuju, ne moraju, kažem, ovo je preporuka. Zvanična preporuka je da se voda ne koristi za piće. Ako mene pitate lično, ja to vodu pijem, evo, to je ova voda ovde, ali kažem, ja ne mogu da dam preporuku građanima za tako nešto. Svako to radi, znači, valjda na sopstvenu odgovornost. Ovo je voda iz našeg sistema. Postoji zakonska mogućnost, premda je valjda za sve predviđeni tender, da u ovakvim slučajima može bez tendera da Zavod za javno zdravlje, naravno ako je akreditovan, može da vrši kontrolu kvaliteta. Mislim da je možda ipak bilo pametnije da smo sproveli tender i zbog cene i zbog mnogo toga. Ali kažem, ne bih hteo sada bez argumenata da bilo koga optužimo oko nečega dok nemamo čvrste dokaze. Upravo zato sam rekao, mi ćemo vjerojatno angažovati još jednu ili dve laboratorije da bi mogli da uporedimo analize. Možda je to trebalo da bude i ranije, da imamo neku sigurnost, ali kažem, po nekoj zakonskoj proceduri, akreditovana laboratorija je dobila posao, 76 uzorka mislim da uzimaju mesečno i mislim da je nešto preko 5 miliona košta vodovod svoto angažovanje. Govorimo o redovnim ovim uzorcima. Naravno, svi vareni uzorci se plaćaju vareno. Koliko plaćate i za koliko analizu? 76 uzorka se mesečno uzme. Govorim za grad. Naravno, za sela četiri puta još imamo po jedan uzorak u selu, imamo po periodične analize, znači 20 sela, 76 uzorka u gradu, puta veća cena koja je bila u ponudi ili da kažem na tenderu, sve to da negde preko 5 miliona dinara, mislim da je... Mesečno? Ne mesečno, godišnje, znači za analizu ovoj... Na kraju kažem, nije sporno niti vrednost toga, niti cena. Mislim da nam je cilj svima nama samo da dobijemo pravovremene informacije. U ovom slučaju, možda su mnogi kivni na vodovod, ali moraju da shvate samo da mi te bakteriološke analize ne radimo i apsolutno ne možemo da utičemo na takve informacije koje bi trebalo da dobijemo.